Ого, добр кома. Ma šta? Nešto dobro. Neke. Treba mi kuka, nema. Ja mislim da je trup ili palamida. Znaš koliko mi izvuklo. Bijeli. Promo mi je izdavuće. Ne znam, baš je dobro. Vidim ja to šta.
Čuje da ti mi pođe ovam. Čemo se preseliti ovam? Piči vam opet, ajde. Trup lijepi. To je kamer. Ha? Drži kameru. Čekaj. Ajde, gledamo po meni. Ej! Otkači se.